malo Barbara Bobak opet u Budvi u klubu Teatro. Mi smo iskoristili priliku i razgovarali sa njom, a pogledajte šta smo sve saznali. Odmah da vas ne davim pričom, you know the drill, kaže ovako. Barbara, čao, malo ti u teatru, kako to? Pa nemam pojma nešto, navikli su se na mene, to je Nedeljko moj Novosađanin, pa onda mi se podržavamo ovako, međusobno. A koliko ti imponuje je to da bukvalno za svaki tvoj nastup se traži karta više? Pa jako mi imponuje. Mislim, ono ne znam što da ti kažem, drago mi je stvarno. Ono što sam primijetila na komentarima na YouTube-u i po društvenim mrežama jeste da mnogi hvale momke koji te prate. Koliko je teško naći bend sa koji će tako dobro da te podržava i... Pa ja sam imala sreće jako s njima, ja sam njih dobila u paketu i nekako isti smo godina svi i onda smo se spojili onako jako i ono, došli su da žive u Futog kod nas, tako da nekako smo ko porodica smo bukvalno i onda dosta je tu bio, mislim, naravno nije to ništa ovako zvučalo kao što zvuči sad na početku jer tek smo se spojili i ono, oni su momci mladi, ali upeglali smo se jako brzo i ja sam baš ponosna na njih, tako da pratimo se sada, onako super. Sjajan ste tim, dodala bih. E sad, što sam sigurna da svakoga zanima, zato što sam također čitala dosta komentara, mnogo ljudi je razočarala jedna tvoja izjava, između ostalih i mene, da nisi dostupna za svadbe. Da. Zašto je to tako? Za privatna veselja i za pa prosto zato što mislim da postoje ljudi koji to mnogo bolje rade od mene. I da nekako, znaš, nije to ta energija i ta atmosfera kada si ti u klubu gde su sve mladi, gde je prosto takva energija, jedna energija u klubu, a druga energija na svadbi ili na bilo kom privatnom veselju gde ti imaš i bake i deke i decu i znaš, onda kada ti pola sale ti džuska, a ja volim, znaš, uvek tako i kada nastupam, ja gledam, uvek tražim očima ljude koji se ne provode, pa onda pokušavam njih da gađam. I onda kada mi pola sale sedi, ovako me gleda ko vanzemaljca, zato što ono kao ljudi su navikli na nešto skroz drugo jer su stariji. Onda to mene onako malo ubije u pojam i onda odlučila sam jednostavno da prestanem da radim. To imam dovoljno, imam dovoljno klubskih nastupa, tako da, eto. Ja znam da ću da ja na svojoj svadbi, ako se ikad desi, da puštim, to jest kažem DJ-u da pušti mix iz kluba, tako. Nego tako, ja ti ćeš svakako pjevati. Ja ću doći kao gost. E, to si mi rekla, bila da jedeš i da piješ, pozvana si. E, pa sad, ako bude prilike, možda se uhvati mikrofon, ali možda, jer to inače ne volim da radim, nevo, nikad nisam otimala mikrofon, ali eto, pošto si mi ti draga, onako možda, učinit ću ti pa ću ti otpevati koju. Samo ako ben taj uspe da isprati. Da li si emotivno ispunjena? Da li je Barbara Bobak zaljubljena? Ja jesam emotivno ispunjena, ali nisam u vezi, ako na to misliš. Single sam, ali sam i takako emotivno ispunjena ovako generalno u životu. Okay, ne treba ti partner da bi bila emotivno ispunjena. U potpunosti sam saglasna sa tobom. Šta me još zanima, da li uskoro možemo da čujemo neku novu pjesmu od tebe? Pa svašta ja nešto imam u planu, samo moram da vidim kako ću to da rasporedim. Neću ništa da govorim, da ne bude posle da sam rekla jedno, uradila drugo i obrnuto, tako da svašta nešto će biti, ne mogu tačno da kažem kada, ali uskoro, kad se najmanje budete nadali. Ali mi ćemo i dalje da se nadamo. Tako je. Da. Ajde da kažem, naše estrade, sa kim bi voljela možda da snimiš duet da ti se ukaže prilika? Nije bitno je li muški ili ženski izvođač. Da li imaš nekoga, eto onako, posebno s kim bi voljela? Pa ja, znaš, iskreno, baš nešto i ne razmišljam sad o duetima, zato što ja i dalje nisam, ja sebe ne smatram dovoljno afirmisanim pevačom da bi ja snimila sada duet sa nekom velikom zvezdom, a da to ne deluje kao da se ja prešljamčujem, ako se to tako kaže. Znaš, tako da za sad ne razmišljam o tome. Ali recimo sa Balkana bih recimo voljela da snimim s Azisom duet. Ja Azisa recimo obožavam, on mi je super, tako da eto, mi bude Azis. Okej, ništa Barbara, klub se puni, mislim... U
puni se drvo. Drvo. Očekivano. Četvrti ljubilarni put. Ja se iskreno nadam da ćeš da pokidaš kao i svaki put, a mi ćemo da budemo tu da ludo se provedemo s tebe. E, drago mi je što ćete biti tu. Nedostajali ste nam prošli put, ali dok ne dićemo sad. Ali tu smo. Tako je. Hvala najljepše. Hvala tebi.